da li si prvi put sada pisala pesme? Ne, nisam. Ja obožavam da pišem pesme, obožavam da pišem priče, bajke, a ovo mi nije prvi put da pišem pesme. Kako je bilo na radionici? Na radionici je bilo fenomenalno i ispunjala mi je celoletni raspust. I nastavnica nam je zadala temu da pišemo baš o šta smo doživjeli na letnjem raspustu. Moj cijel sastav je bio o toj radionici jer mi je ostavio puno lepih sećanja. Kaže mi, da li ti je pomoglo, jesi li naučila nešto novo i da li ti sada negde pisanje ide malo lakše? Naravno, naučili smo uz Elizabetinu pomoć smo naučili neke stvari koje nam nastavnici na totalno drugačiji način objašnjavaju u školi. Odlično. Hoćeš li se priključiti ako budu organizovali opet takvu radionicu? Naravno, uvek sam za takve radionice.